Pozdrav ljudi, očekuje nas utakmica protiv Slovenije. Za nas utakmica u kojoj možemo mnogo toga da rešimo. Danas ćemo pričati o samoj reprezentaciji Slovenije, da pogledamo kako su to oni odigrali protiv Danaca, da vidimo kako mi treba da se postavimo. Osvrnuću se na neko moje mišljenje kako ćemo izaći protiv Slovenaca, odnosno kako će izgledati prvih 11 koje će Pixi verovatno odabrati, možda pogodim, možda ne, i da vidimo koje su nam šanse i koje su računice u zavisnosti od rezultata. Ukoliko ste prvi put tu, ja sam Marko, kanal Football Star, prati domaći futbol. Ja sam trenutno u Augsburgu, idem za Minhen, pratim naše momke kroz Nemačku na Euro 2024, pa ukoliko hoćete da imate najsvežije informacije, kliknite subscribe kako bismo zajedno pratili. Vi već koji ste dugo tu, hvala vam na velikom broju pregleda, poruka, sjajnih komentara, lajkova, zaista mi puno znači vaša podrška, pa eto, možete i sada kliknuti like kako biste podržali ovaj video. I za početak želim da se zahvalim Winnerbetu, mom novom partneru koji mi je pomogao da dođem u Nemačku, bez čije pomoći ovaj moj projekat ne bi bio izvodljiv. Međutim, ima ovde nešto i za vas. Naime, imate link u opisu videa ili putem ovog QR koda mogućnost da kreirate nalog na Winnerbetu. Vi koji volite da okušate sreću, koji volite malo da se opkladite, da proverite vaše fudbalsko znanje, evo vam lepa prilika, obzirom da se radi o novoj platformi, novoj kladionici, pretpostavljam da nemate nalog, pa iskoristite priliku, jer za prvih 500 dinara depozita koje uplatite, dobijete dodatnih 500 dinara kako biste mogli, eto, malo više da se poigrate, a kasnije možete da uključate još dosta free betova, obzirom da će Winnerbet pratiti pored Eura i Olimpijadu, naravno i Wimbledon i još mnoga takmičenja. Sve u svemu, još jednom veliko hvala Winneru na podršci. Idemo sada na glavnu temu, a to je Slovenija protiv Danske 1-1. Može se reći blago iznenađenje, dosta portala i stručnjaka su davali veću prednost Danskoj, i ostalom pogledajte kvote kako su otprilike izgledale. Danska je ovde bila favorit, međutim svi dobro znamo da Slovenija igra timski, evo ovde možemo da pogledamo kako se otprilike kretao ovaj grafikon gde se vidi ko je uglavnom imao prednost u posedu. Erik Janža, najbolji ocenjen igrač Slovenije, Christian Eriksen, naravno najbolji fudbaler Danske, pričat ćemo o tome nešto više pred samu utakmicu. Golove su postigli Janža i naravno Christian Eriksen. E sada, statistički gledano, pogledajte expected goal, 1.10 Slovenija, 1.66 Danska. Treba istaći da su u prvom poluvremenu Danci zaista dominirali i u posedu i u šansama. Znamo da su Danci jedna veoma disciplinovana ekipa, pa je to prvi recept koji moramo da primenimo kada je u pitanju utakmica protiv Slovenije. Moramo biti najmanje disciplinovani kao što smo to bili protiv Engleske. Da pre svega držimo našu sredinu, da zatvaramo bokove, malo kasnije ću se osvrnuti na taktičku pripremu za ovu utakmicu, ali u svakom slučaju ovo je prvi preduslov koji moramo da ispunimo. Osvrnuo bi se i na posjed lopte, 32:68 u korist Danske. Jako bitan podatak. Slovenci ne žele da drže loptu u svojim nogama. Ako pogledamo kako izgledala njihova postava, vidimo da oni igraju u klasičnoj 4-4-2 taktici, gde Šeško i Šporar igraju dosta pokretljivo, ulaze i u sredinu, izlače se i na bok i bit će dosta teško čuvati ih. Jedna od glavnih razlika u odnosu na Sloveniju jeste ta što Milenković je direktno čuvao Kejna i on je bio zadužen za njega, pomagali su mu ostali igrači, ali su Veljković i Pavlović generalno bili zaduženi da prate bokove, odnosno da pomažu u čuvanju Sake s jedne strane, dok je sa druge strane Trippier uglavnom napadao povremeno sa Fodenom. Ova situacija je potpuno drugačija i mi defanzivno moramo potpuno drugačije da se pripremimo, pa to otprilike bi trebalo da izgleda ovako. Ajmo odmah možda da pređemo i na očekivanu postavu. Verujem da neće menjati golmana, Rajković je odradio dobar posao, slična situacija i sa odbranom. Pavlović, Milenković i Veljković su odradili sjajan posao, nema razloga da ovde Pixi pravi promene, pa ih očekujem u prvih 11. Gudelj i Sergej, to je prva izmena koju očekujem da će napraviti Pixi. Iz kog razloga? Pa dva su razloga. Prosto, Tadić je potrebno
potreban u napadu, treba će nam ta kreativa kako bi razbili njihov dobar zadnji blok. S druge strane, Slovenci nisu tako dominantni u sredini kao Englezi. Englezi su imali Rajsa i Trenta u vezi, dok su ispred njih igrali prvo Bellingham, a onda se i sam Foden dosta nalazi u sredini, ulazio sa boka, pa su faktički imali 4 fudbalera u tom nekom boksu ispred naše gola, pa iz tog razloga bilo potrebno da tu budu i Gudelj, da tu bude Lukić i Sergej se spuštao kao treća šestica, uslovno rečeno, kako bi mi taj deo zatvorili, kako bi se tukli sa njima, što smo generalno dobro uradili. Kada su Slovenci u pitanju, to je potpuno druga priča i evo ako pogledamo opet njihovu postavu, vidimo da oni imaju Ćerina i Elšnika, dva fudbalera koja nisu toliko dominantna u posedu, nisu neki umetnici sa loptom i faktički njihov prvi zadatak jeste da drže tu sredinu defanzivne prirode i zato mislim da nam nisu nam potrebna dva zadnja vezna. Neće Slovenci toliko gurati kroz sredinu, prosto Sergej i da li će biti Gudelj, Lukić ili čak možda Ilić, ne znam, ja sam stavio Gudelja, ali vidjet ćemo za koga će se Pixi odlučiti, tako da verujem da će te dve šestice biti sasvim dovoljne. Ono gde ćemo morati više da vodimo računa, to je svakako bok. Jeli, znamo da će se i u ovoj situaciji Mladenović i Živković spuštati da pomognu. E sada postoji jedna varijanta kada budu Slovenci napadali u principu sa četiri fudbalera, odnosno kada budu imali taj pozicioni napad, da se eventualno Gudelj spusti u sredinu kako bi mi se branili sa četiri fudbalera. Ok, ja sam ovde stavio četiri u liniji, to možda neće baš tako izgledati, ali u svakom slučaju u ovoj varijanti bi mi mogli da se branimo takođe sa 4-4-2, gde bismo onda imali dupli bok na bokovima, jeli, gde operišu njihova odlična krila, na ovoj strani je tu Mlakar, dok je Stojanović, jedan možda od njihovih najboljih fudbalera, iako je ovde dobio dosta lošu ocenu, bio dosta dobar, tako da ovo bi možda mogla da bude ideja kako mi možemo da se branimo. Jel bi sa 4-4-2 u odbrani pokrili te njihove bokove, smanjili prostor Šešku i Šporaru, gde bi onda Milenković i Gudelj mogli da se posvete branjenju njih dvojice i mislim da bi na taj način uspeli da ih zaustavimo. Ono gde isto možemo da pričamo o određenim problemima jeste taj skok, jer pored nas i Slovenci su dosta dobri u skoku, mada istina, ako pogledamo statistiku, Danci su ih debelo nadskočili, mislim da su imali oko 11 ili 12 više uspešnih duela u vazduhu, dok su Danci, zanimljivo, gubili duele na travi. Vrlo zanimljivo, obzirom da znamo da su Danci jako dobri kada je u pitanju ta duel igra, pogotovo na svojoj polovini, međutim Slovenci su ih tu nadigrali. Kada je u pitanju naš napad, tu treba pozicionirano da se postavimo i da ih napadnemo takođe po bokovima. S tim što Tadić će vrlo verovatno se izvlačiti na bok zajedno sa Sergejom kako bi pokušali da sa što više igrača napadnemo njihov bok, jer kad imaš ekipu koja igra u 4-4-2 gde imaju ta krila koja su im jako bitna i za prenošenje lopte i za organizaciju napada, dobra ideja je da ti opteretiš njihova krila, odnosno njihovog beka, kako bi to krilo moralo da se vrati nazad i da pomogne u odbrani. U ovoj postavci vrlo verovatno bi morali sa svim igračima da se brane i da i oni dupliraju naše bokove, pa da eto, odbrana ne bude da mi dupliramo bokove, nego da napadnemo njihove bokove kako oni ne bi bili opasnost po našu odbrambenu liniju. Ovo je nešto što svakako se može primeniti i na drugoj strani. Znamo da Tadić tu može da igra jako pokretljivo i da zajedno sa izvlačenjem nekog od napadača ostaje ovde dosta prostora da se rade i dupli pasovi, pa možemo biti koliko opasni po boku, toliko i kroz centar. Definitivno mislim da smo bolji tim od Slovenaca, jer ako pogledamo samo njihovog najboljeg fudbalera, dolazimo do zanimljivih podataka. Evo pogledamo kako je Šeško izgledao na Euru, ali ajde, najbitnije je možda kako izgleda u Bundesligi. Vidimo da je odigrao 31 meč, 50 minuta mu je prosek, startovao je 17 puta, jednom je bio u timu nedelje, postigao je 14 golova i zabeležio asistencija broj 2, odnosno dve asistencije. Sada, dosta vas je pisalo, ovo Šeško je strašan fudbaler, međutim, mi imamo Dušana Vlahovića. Nemojmo zaboraviti da je proglašen za najboljeg napadača Serije A. U toj Seriji A odigrao je 33 utakmice, 27 kao starter, 5 puta je bio u timu nedelje, postigao je 16 golova, zabeležio 4 asistencije i ako ćemo da pričamo da je
ogromna opasnost Šeško po naš gol, onda moramo da kažemo da je Vlahović opasnost za njihov gol. Šeško je imao nekoliko prilika, pogodio je stativu protiv Danske, vidjet ćemo kako će biti raspoložen protiv nas, ali svakako ako gledamo po imence, ako gledamo po igračima, ako gledamo i po samoj taktici gde možemo i u skoku da ih nadigramo, mislim da treba da se nadamo da ćemo uzeti 3 boda. E sad kada su kalkulacije u pitanju, možemo da vidimo kakva je situacija u našoj grupi, kao što možete da vidite 3-1-1-0, mi smo ovde trenutno na posljednjem mestu, međutim, ako pogledamo mi sa eventualno 2 nerešene utakmice i ukoliko Englezi pobede sve do kraja, a nadamo se da će pobeđivati sa više od 1-0, možemo se nadamo da budemo čak drugi sa 2 boda. E sad, to je ono, ajde da mi ne pričamo o tome, ajde da se ne nadamo pobedama drugih i da čekamo razvitak ostalih utakmicama, ajde da uradimo ono što je do nas. Ukoliko pobedimo Sloveniju, sa 3 boda bi prestigli tu istu Sloveniju i onda bi Slovenci išli na Engleze i morali da pobede. Ako se to ne desi, mi smo faktički treći sa 3 boda u najgorem slučaju, ali će nam u tom slučaju ostati i utakmica protiv Danske, gde ćemo onda moći dalje da kalkulišemo. Tako da sve u svemu, kada su realne kalkulacije u pitanju, mi prosto moramo da napadnemo Sloveniju, bolji smo, pa čak evo i timski možemo da kažemo da smo napravili ozbiljan skok ako pogledamo utakmicu protiv Švedske i protiv Engleske i nadam se da će ova utakmica možda biti jedna od najboljih na turniru ili ajde kažemo da možemo mi da idemo i preko nekih svojih mogućnosti ili očekivanja i da na taj način eventualno obezbedimo prolaz dalje, što zaista mislim da možemo. Vaše mišljenje u komentaru, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!